sprdo, bre, brate. Uživaj, brate. Šta ti, ko ti je, brate? Šta ti je? Brate, zamisli ti sad uđe neka devojka, ti isporaviš i ona tebe napadne za to, brate. Ne, bre, brate, slobodno, bre, brate, se druži s kim hoćeš, bre. Šta ti je, bre? Ko ti pravi, bre? Šta ti je, bre, druži? Uživaj, bre, bre, to su ti tvoje drugarije. Brate, je moguće ovo, brate. Znam ga preko rodnija, brate. Rodnić. Ma šta je, onda se pravi. Ma popuši kurac. Šta je bilo? Ma puši kurac. Šta je sad bilo? Ima se pravdaš, druže, do sutra. A šta? Zašto? Šta ti... Zašto onako, brate? Što se pozdravio s likom koga znam? Bukiliću, šta ti bi da je prišao na Teodori se grli? Ja sam njega, brate, zagrlila, brate. Zagrli opet, sad se grli s njim. Sad se grli, druže. Stvarno je to čaj, brate, iskreno ti rečeš. A zamisli da bi uđe, brate, bilo koji drugi. Pravim, brate, no ne znam, on ne pomođe da udara nikoga, a meni to neko tako radi, ja bi mi odmah šumrčinu. Zamisli uđe rodni, ja kao, znaš, dosedim kao. Da se ljubiš, grliš. Da se pozdravim, brate. Ajde, pozdravi se. Ajde, pozdravi se. Da mi bude opaljaš tako. Druže, a nisam sve nešto sad tu. Ego ti to seljačanje, druže, radit ćeš to ti ja reći, inače nećemo izlazi. Fore, brate, te, brate, možete nas... Šta sam te? Nama ne možete da pričate ni ti i ona, druže. A šta, druže? Ne, pa ti nisam ti ja drug, bre, druže. On je meni pružio ruku, ja sam ustala, brate. Pa ti, pa tako, ide, slobodno, sad se grlo. Brate, ja ti ko kažeš... A šta, tebi duće neko tako spolja ne bi? Ne bi, brate. Razumeš, to se ne radi tako. Nego kako? Opšte, najde, djete. Ja nisam ošto ljubav, moja druga. Samo mogu da presečem i to je to. Razumeš? Aj sad mi recite vas dvoje. Jel si u pravom, brate? Jesi, brate. Brate, izvini, stvarno nisam znam da ti to, brate, nešto sad. A da druže pružeš ruku i ćao šta? Voli me kurac, nije bitno od koje, brate, bilo ko da je druže. Što imaš, grliš nekog, brate. Dobro, izvini, brate. Ništa, brate, drugi put. Šta si bez obraza? Ništa je drugi put, kažem. Brate, nisam ja sad tu uzela da ga grlim u ne znam kom kontekstu, brate. Šta sad? Druže, nemaš ti koga da grliš, bre. Ne razumeš? Šta ti imaš neko grliš? A šta da bi ušla drugarica neka? Šta je, pa to tvoj drugar najbolji? Aj, batali, brate, ovdje. Brate, dobar je baš s rodnijem, brate. Pa šta je dobar s tobom, šta? Je dobar s rodnijem. Pa šta ko dobro? Dobro sam sa dečkom, brate, pa nisam loša s njim, brate. Ti debil, brate, ja on smo ludi, ti si pametan, jel? Razumeš? Brate, ja ne... Ja neću da pričam, ali... Sada kada će kruna s glave, pa ti šta kada... Pa znate... Što se pozdravila sa Adamom? Pa da, znam ga, ja sam... Ne, oni meni pruži ruku, ja sam... Pa što ti nisi pružila ruku? Ti se grliš, ti si šmeker, znaš. Ovo je djevojka, si mali život i prije vas. Ne, nego, brate... Ne treba da ga nastavljaju. Ne treba, ali... Pričaš ti što ovo, ako je bilo što... Ako se tamo pozdravljala na poljubasa, nekaj se ovdje... A jeste dobri baš ili se znači? Gdje su dobri? Neće se čit svaki dan ljubi. Dobri smo, brate, neću šta došao, to je to, kakve veze ima. Da li si ti lud, druže? Sad ima sljedeći koji će tebi da uđe, brate. Koji je? A koji je ušao, druže? Vidi ko od dvojica. A koji je ušao? Mi smo, brate, možda ograničeni, druže, ali to je tako. Koji će tebi? A koji je ušao? Čekaj, ne pitaš. Druže, možda smo mi ograničeni, ja ne znam, brate. Samo zna ja koju pruži ruku, treba li onda samo da se... Vidi, molim te, stvarno nije mi bilo ta namera. Ja imam poštovanje prema devojci, druže. Ljubi je, brate, izliži. Normalno će izljubim sad. I svakog koja drži druži. Pa, e, pa, normalno. Razumno. Dobro, izljubi svakog koga znaš. Kak je venzi ima, brate, sad? Dobro, šta, rekla si svoje, ajde. Pa jedno je kad poznaš... Šta ti, a moguće ovo radiš? Moguće, brate. Moguće, brate, to se ne radi tako, druže. Ti ako ustaneš, pružiš ruku i čao, druže. Brate, ovako sam kao čao. Čao, ti ustaješ. Stoješ, vi ste bliski baš da bi se... Pa, brate, bliska sam s dečkom. Kako možeš ti biti bliska s drugom, to mjesto nije. Pošto nema to drug drugarica, onda ste bili zajedno. Izlazila sam sa dečkom, brate. Jel' tako? To što ste vi takvi, ja ne mora znači da sam ja takva. Ti je lud. Ne, najbolje napravite kurvetinu sad od mene, jer sam se pozrela za to. Pre, volim me kurac. Kako ti si mene odbio? Kako ti si mene odbio? Zapravo samo sam otišao.